dosta volje i milosti Hristove. 33 nije samo broj, već Božji znak, put do večnosti skriven u čoveku i veoma jak. Krst na ramenu i cvet groba ovozemaljskog, milost i ljubav večnog Oca našeg nebeskog. U 33. izlasku Mojsije slavu vide, u žbunu iznenada začu tada lice Gospodnje. Javi se među stenama plamen koji gori, i Bog tada čudima Mojsiju oči otvori. Da bi 33 godine mirom vlada, jer pravda mu beše temeljina grada. Savršen broj godina, simbol zaveta stari, u Hristu se tako novi zavet ostvari. 33 nije samo broj, već Božji znak, put do večnosti skriven u čoveku i veoma jak. Krst na ramenu i cvet groba ovozemaljskog, milost i ljubav večnog Oca našeg nebeskog. A onda trostruko srce u telu zasija, Sin čoveči hodi gde greh zemlju pokriva. 33 godine milost zemljom hodi, i svaka suza grešna u svetlo se rodi. U 33. kad čaša gneva se preli, gresi naroda do nebesa tada su se podigli. Al jagnje Božje čisto ne da pogibe ljude, već sebe prinosi da spasenje svima bude. U Gecimanskom vrtu gde je senka pala, neka mimo iđe mene ova čaša, ne moja volja, već tvoja volja hoće da bude. On tada reče anđeo ga krepi, dok mo znoj sa lica teče. 33 nije samo broj, već Božji znak, put do večnosti skriven u čoveku i veoma jak. Krst na ramenu i cvet groba ovozemaljskog, milost i ljubav večnog Oca našeg nebeskog. Na drvenom krstu gde svetlo sunca stade, greh svih ljudi toga dana na jagnje pade. Iz ljubavi stradane, iz straha ili dužnosti, da čoveku vrati put u večan život iz milosti. 33. godina je tako sveta, smrt pobeđena je, ispunjenje zaveta. Trećega dana Sin vaskrsnu u slavi, život zasja večno, svetlo sve objavi. 33 nije samo broj, već Božji znak, put do večnosti skriven u čoveku i